I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Crazy Wallsa na Hypixelu. Jovan ovdje sa vama, tu je i Bogdan i objasni Bogdan kako ide ova partija. Pa ovako, pošto ja nisam igrao puno partija ovoga, nego tek onako da znam o čemu se radi. Uglavnom, trebalo bi da uništavate sve ove rude i iz njih možete da dobijete ove lucky blokove koje ovako kada postavite. Dobijete neki random drop, znači ko obični lucky block mod, ja sam dobio spawn wolfa. Ja golden apple. I eto, sad me on prati stalno. I na primjer, i sada imate zidove još koji vas ograđuju od igrača, timovi se sastoje od po 2 lika. I sada vaš cilj je da kada se spuste ti zidovi da ubijete te igrače. I prvo se spušta zeleni zid koji vam oslobađa da idete na 2 tima. A onda posle se spuštaju crveni zidovi koji vam oslobađaju da idete na još 2 tima. I kada se spuste crveni zidovi to je to, nijedan tim nije ograđen više. Napadate ih sve i ono, vaš cilj je da ih ubijete, normalno, i posljednji koji ostane živ, taj pobedio. A nisi rekao najbitniji deo, da ti s ovim rudama razmenjuješ se sa seljakom koji vodi. Tako je, ove rude koje dobijete... Mislim, brate, to je svrha igre. Znači, rude koje dobijete idete kod seljaka i menjate se za oružje, armor, potione, kofu s vodom i tako dalje. Znači, nemam pojma kako sam uspio da izostavim najbitniju stvar. Bogdane, gdje ti je luk? Nemam pojma, ne mogu da verujem. Što? Ubio si ga. Evo ti luk. Ja ga ubio. Nosi se. Nisam ga ja ubio, čovječ. Osveta će biti slatka. Kako kad smo u istom timu? Vidite? Kako kad smo u istom timu? Fuck. Mak. Jovane. Ne. Sad čekaj. I tebi to desilo? Ne, šta? Da ti je online neko na Skype. Meni je Veljko na I Skype. meni isto. Dobro? A meni se to vidi u videu, morat ću stavim neku sliku. Dobro. Ne, sad čekaj. Ne mogu da verujem. Ne. Šta ti je? Ne smiješ da znaš. Molim te. To našao sam! Molim te, samo da ima. Ajde se skloni, Bogdane. Mogu sam da verujem. Nešto radiš. Nešto mi radiš iza leđa, ne znam tačno što. Ne radim iza leđa tebi ništa. Ne mogu da verujem. Jel imaš jedno zlato? Nemam jedno zlato. Daj jedno zlato, Nemam stvarno. Lažeš, zakuni se u majku. Neću se kunem, potrošio sam sve na geplove. Kako lažeš? Imaš sreće, ostalo mi 2 zlata. Daj jedan. Evo me gore. Izbačem. Dobro je, mislio sam da mi nećeš dati zlato, pa sam se zato uplašio. O, još jedan spawn silverfish 4. Trebao si mi ne daš zlato za ti, Bogdane. Ajde si sladak, vidi ga. A samo problem. Ne! Evo moj Bogdane. Ja sam mislio da smo prijatelji. Znate evo. To što ja idem u školu s tobom zašto moram, ne znači da smo prijatelji. O, treba mi još jedan Ti treba jedan emerald. Da. Neću ti da. Znam, ne treba mi. O, 3 strela, odlično. Kupit ću još streli. Idemo. Dijamantski mač Sharp 1, zašto je bolji od ovog Unbreakinga, on ima neku čudnu moć, ali to je meni glupo. Idemo, šta imamo još? Zidovi se spuštaju za 26 sekundi. O, moram da požurim. Sa enchantovima, protection, tako je. Idemo Unbreaking. Ne, dobro je ovo Iron chestplate, dobro je, protection, dijamantski chestplate. Protection, ovo i... Ops, Unbreaking, dobro, ne vezi. Imamo ekstra stvari, idemo Bogdane. U boj. 3 sekunde. Napadamo ovaj tim. Čekaj, pojedi geplo prvo, ti trebaju geplovi? O, da! Trebaju mi geplovi. A ti imaš geplove? Nemam! Bogdane, što ulaziš u kuću? Nemoj, defazivno igramo. Daj geplove. Drži pola. Jovane, povuci se. Ja ih pucam s power 1 ball. Drži pola, 8 geplova drži. Pogodio sam, hvala. Evo ga, Bogdane! Napada nas s ovim glupim pufferfishom, Možemo bojice. To je tvoj chestplate. Bogdane, tvoj chestplate.
Jesi uzeo četvrti, jesi? Pomozi mi, brate. Rektamo ga. Op, snajpovat ću onog. Bogdane, beži! Beži, jedan gapu. Ja rektamo ovu nubinu. Bogdane! Op, Tu sam. ne treba mi pomoć, zato što tako je... ću ja iščapam. Idi! Jel imaš sharpness mač? Imam dve glave, čekaj, imam dve glave, moram da kupim nešto. Ja imam jednu glavu. Daj sharpness mač. Explosive bow. Eksplodira Bogdane strela sa ovog luka, to je onaj Čekaj, sad ću ti dam Sharpness 3 mač, verovatno. Sharpness 3 mač. Jel imaš za mene? Imam Sharpness 1 fire aspect i Sharpness 3, drži Sharpness 3. Hvala, evo kupio sam ja jedan weapon, jel imaš ti sharpness 3? Ne, ja imam Sharpness 1 fire aspect. Bolji ti je sharpness 3, koji je taj? Sharpness 4. Daj! Ho. Lik, drži diamond chestplate. Pa imam i ja diamond chestplate. Sharpness 4! Znači nije imao šanse nikakve. Morbidno, not a single chance. Ajoj, ali je ovo morbidno. Gledao, explosive bow! Meni zalagola. Eksplodirao je, Bogdane. Gdje si, Bogdane? Što bi rekao naš drug Ivan. Protection 3 chestplate! Ne chestplate, nego... Ja sam te izgubio, sine. Evo me, tu sam. Sad čekaj, Bogdane, imat ću Protection 2 chestplate, Protection 3 pantalone. Samo nemoj da se gubiš. Gubim se. Ma ne bre, mislim nemoj se izgubiš. Napadaj mi klikovi. Još mi jedan mač, Bogdane, molim te, sačekaj. Sačekaj. Ajde, imaš Sharpness 4 mač, brate. Treba mi za Sharpness 5, molim Ovo te. je sa Pufferfishom što te Koji napada. debil. Sharpness 1. Ubio ovo kuće, znači nervira me. To, Bogdane, Sharpness 5 mač. Dole, Jovane, silazi dole, lik je dole. Ne mogu, ne, treba mi još jedan. Nisam dobio onaj, jel ima Sharpness 1? Lik nije uspeo da me udari. On napada me Iron Golem, ubio sam ga. Koji sam luk dobio? Imam Sharpness 1 mač. Jovane, Sharpness Daj! 1 mač. Gdje si? Daj. Gle, samo Bogdane. Ja mislim da niko ovo do sad nije imao. Trebaju mi poeni. 30 sekundi do damage-a. Evo ti 24 emeralda, radi šta hoćeš s njima. Sad čekaj, gdje je seljak? Doću, brate. Šta se radi s emeraldima? Mačevi. Jovane, TNT is OP. Bogdane, samo me čuvaj, samo me čuvaj. Jovane, imam 18 TNT-a. Ovo što radim je nenormalno, bre. Ja mislim da ovo niko nije uradio. Ja mislim da ovo bukvalno niko nije uradio. Pravimo istoriju, bre. Šta radiš? Jovane, damage je počeo. Dobro. Mene će ubiti, brate, ne mogu sam. Jovane! Bogdane! Još 2 poena, Bogdane! Ubiće me! Nemoj da umreš, samo beži, rekao sam ti. TNT, beži odatle, Jovane! Oh, fuck! Ne, nema mač! Ovaj koristi hak neki. Nema mač, Bogdane! Jovane, ovaj koristi hak. Samo beži! Jovane, ne mogu da bežim od hakera. Bogdane, moraš da pobegneš. Jovane, pa ne Nema mogu. veze. I da izgubimo, samo mi treba da napravim Sharpness 5 mač. Nije haker, samo beži. Napravit ću Sharpness 5 mač i ubit ću Pa ga. znaš koliki speed ima? Pa teleportuje se do mene. Ne vredi, Sharpness 5 mač, gdje si? na midu. Ne može, znači teleportuje se, ne možeš da ga uvatiš uopšte. Beži, samo beži! Alo, Ja sam kod tebe! Evo ga ovaj hakerčina. O, haker! Hej, haker! Kupi hakera. Evo ga! Lov je! Ne može, ovo je hakerčina čista, ajoj! Umreću. Haker! Jebi ga! Ma šta jebi ga? Boli mene uvo za hakere. Ja ću da ubijem. Bogdane, nasledi, Bogdane! Još 4 tima je ostalo, ima 24 srca, Bogdane. Fuck. Dobro, bar smo snimali haker. Druže, Pa ja ne mogu. Beži! Budi bar drugi. Neću pišem haker. Dobro, znači... Mogu i da prijavim Hypixelu. Ali nema veze, znači napravio sam Bogdane Sharpness 5 mač. Stop chasing me, please.
Ne jurite više, opušteno. Bogdan, uzmi moj Sharpness 5 mač. Jovane, A? iskoristit ću tvoj mač da ga ubim. Jesi ga našao? Ne, A gdje je? idem tamo da je bio. Traži ga i ti. Jao, ja mislim da je iza bordera. Evo ga mač neki. Ne. Sharpness 5 mač. Jesi ga našao? Tvoja glava. Bogdane! Držat ću je u inventoriju do samog kraja. To. Napadaj. Pustit ću tvoj kadar sada. Se kad nešto epic fail napravite. Nemoj fail. Znači tako neki imam osjećaj. Nemoj da failaš, 3 tima je ostalo. Samo ubi. Ma da ću bih Bogdane, klip obojica nazivamo Sharpness 5 mač. Ja ću ga nazvati bot. Bot crkni bre, ja imam Sharpness 5-a. Dobre! Jebote. Ne, samo beži, sad ću... Jebote. Kako se biješ s pigmenima, Ovo bro? će me ubiti. Vidi ga ako... Ako umreš od pigmena. Bogdane, još dvojica vas je ostalo. Jel to onaj haker? Ma ne, moja baba. Gledate, Bogdane. Ma što me bre gleda, sad ću ja nje tebi pokažem koga bre ti gledaš, sunce li ti. Ja, sad ćeš da vidiš. Ovo pigmeni su protiv mene. Svi su Bogdane! protiv mene. Jebem me omalač. Bogdane, low je. Ma što je low 17 kelta? Ovo je regen hacks. Ma ne, ovo je... Ovo je Hunger Hacks. Da je. Ajde, rokni ga. Pa kad se on vrati stalno na 20 kelta, kako ga roknem? Ako ga ubiješ. Ma ne mogu da ga udarim u kababu. Gledaj ovo. Bolji sam od tebe. Znači, hvala ljudi što ste gledali ovu rundu, vidimo se u sljedećoj rundi. Sada? Ne, ipak nema... Ne, sačekaj. Nastavi snimaš. Ne, ipak nema... Ne. Dobro ljudi, ipak nema sljedeće runde, zato što... Nije trajalo je duže nego što sam očekivao. Hvala što ste gledali, lupite like ako ste uživali u klipu, mislim napravili smo Sharpness 5 mač. Ako ste vidjeli da je bilo ko to napravio, pošaljite link, evo ja ću sad da tražim na YouTube-u, ali ne verujem iskreno. Hvala što ste gledali, još jednom subujte se na oba kanala, pomozimo Bogdanu da dođe do 5 subscribera i vidimo se u sljedećoj epizodi.